svako s punim pravom i ovde na ovom skupu ostavljavati se Čikajan, koji on je samo moj dobri Čikajanko. Tako da kada mene Čikajanko hvali, on mene obično grdi, znate. Kada me hvali, onda ja prosto ne znam kako da odreagujem. Hvala vama što ste došli danas i odvojili vreme da čujete priču o kamenjanoj ćirilici. Ma koliko se ja trudila, moj trud traje zaista jako dugo, i ma koliko se trudila da otkrijem to nešto što je kulturno nasleđe koje ja zovem okamenjena ćirilica, i ma koliko ja dokazujem kontinuitet života tog nekog naroda koji je pisao ćiriličnim pismom, ne mogu a da ne istaknem da je prva pismenost na prostoru teritorije koja je danas opština Surčina, koja je jako dugo pripadala Zemunu, a kao samostalna celina Surčin je zaslužio da se zna šta ima na teritoriji. Makoliko ja tragala za tim prvim tragovima pismenosti, prva pismenost na koju ja nailazim jeste latinska pismenost. Taj prostor bogat arheološkim nasleđem iz rimskog doba, keltskog doba, ostavio je ni manje ni više nego u crkvi prepodobne matere naše Paraskeve Svete Petke u Surčinu, jednu rimsku aru koja je uzidana u zid crkve. Ja pretpostavljam i tu u knjizi piše da je upravo ovaj spomenik poslužio kao časna trpeza za te neke crkve čija je izgradnja krenula tokom 18. veka. One su prvo bile drvene, posle su se podigle od čvrstog materijala. Verujem da je ova rimska ara zapravo bila mesto postolje časne trpeze te neke prve crkve u Surčinu o kojoj imamo traga još u popisima iz 1733. godine.